Destim se ne rio. Baltez ovde. Evo nas u novom klipu, nije nas bilo neko vreme, naravno zbog mojih obaveza. Sve u svemu, danas je epizoda iz prve ruke koja će se svoditi na to šta ja upravo radim, pa da vam ja to ispričam ukratko, gledat ću da ne tupim previše i na kraju ovog klipa će biti pozing od juče, posle čega, posle nedelju dana dijete. Ove godine sam rekao da neću ići na dijetu i nisam ni mislio. Ovo što radim je mini cut u 3 nedelje, znači on je vremenski ograničen što uradim, uradim. Jutros kad sam ustao imam 2,2 kg manje za ovih 8 dana što sam na dijeti. Zapratite me na Instagramu, tamo kačim bukvalno sve. Obroke, šta radim, kako radim, pišem, tekstovi, sve je vezano za cut. Kardio, ovo ono. Ja ću sad ovdje za ljude koji nemaju Instagram i ne prate i vole video materijal, malo ispričati kako ja to radim i šta, a sljedeći klip će onda biti vlog karaktera, gdje će biti full day na cut ili day na cut, nije ni bit. Tako da neću od ovog svega praviti serijal, nego ću eto u par različitih klipova pokriti te neke teme i pokazati na kraju jeli, te rezultate. Iskreno, nija nikad nisam radio ovako brz cut, stvarno ne znam šta da očekujem. Suštinski, kad se ispraznim, siguran sam da ću imati ispod 80 kila, ali to mi ništa ne znači jer vikend pre početka kata sam baš puno jeo svačega, tako da sam dosta vode imao. U suštini, kilaža se neće nešto puno promeniti, ali izgled definitivno hoće jer ja već sad vidim razliku. Vratno ću vam neki thumbnail sklopiti, nisam siguran nečega, tako da vidjet ćete vi već za 8 dana koliko to može mnogo da se promeni. Prvo da kažem zašto radi moj cut. Dugo sam bio povređen ono sa leđima i dalje imam neke probleme, ali je mogu da se nosim s time i ne boli me stalno nego ponekad i onda radit ću određene vežbice, držim pod kontrolom. U suštini mogu da kažem da sam pain free, tako da sam malo manje trenirao i malo sam se zapustio što se tiče izgleda, pa sam odlučio da to saniram na brzinu. Druga stvar je bila što bi trebalo da putujem malo na neki odmor, kratko par dana samo, pa eto čisto da malo na tom nekom moru izgleda bolje. I treći razlog je bio zato što i moja devojka htjela da uradi svoju prvu dijetu u životu, pa me pitala da li možemo zajedno. I onda sam ja smislio ovaj mini cut tako da se solidarišem sa njom, u smislu njen maksimum će biti i moj maksimum, a onda sam to još dodatno otežao tako što trenam s jednim klijentom, u smislu. Devojka i ja svako jutro radimo kardio u obližnjem parku, inače bi ga radio u teretani. To je recimo ta jedna razlika. I za sad nam ide super, ona stvarno se trudi i ništa nije omašila. Drugo, pravim obroke koji će oboma ići u korist, pa samo menjam količine u suštini, vrlo malo odstupamo jedno od drugog. Evo recimo ovo je odstupanje što vi vidite na stolu. Digresija, ovo je zeleni čaj sa C vitaminom. Ovdje imamo dve nektarine i ovdje imamo grčki jogurt, to će biti sad užina, to mi je obrok broj 2 u danu. Pričat ću malo o ovome, generalno ishrani, pa ćemo nastaviti. Zoka mora da pojede nešto slatko ili neko pecivo, ali evo za ovih 8 dana planirano je imala samo par nekih čokoladnih štanglica što smo inače dobili i sinoć jednu kiflu, znači prosto nevjerovatno. Naravno, na njoj se razlika jako već vidi, ne nužno u kilaži, nego na fotkama, mislim ako budete htjela objavit će na kraju, mislim zajedno sa mnom. Tako da oboje smo jako zadovoljni kako ide ovaj cut, ali iskreno troši nam puno vremena. Svaki dan se ustaje, sprema se zeleni čaj, radi se kori trbušnjaci ujutro, onda se ide na kardio, to možda potraje i nekih sati 15 minuta, odlazak, dolazak, do parka nazad, prodavnicu. Onda doručak, i to sve uzme odmah na početku dana 3 sata, svaki dan, znači uopšte nije naivno, to je pola radnog vremena neko. Naravno da daje rezultate kad je tako agresivno. U suštini ne odričemo se mi puno hrane, mi smo stvarno siti po ceo dan, zato što je dobro raspoređeno, dobar izbor namirnica, nema džankovanja, nema skokova šećera, znači jednostavno pametni izbori vam daju to da nikad neste biti gladni, ali kalorijski to nije puno, mi smo generalno u velikom deficitu obora, zato što je ovo samo 3 nedelje. Što se tiče treninga, klijent moj odlazi prekosutra na more, tako da sam posljednjih jedno 2 nedelje sa njim trenirao njegove treninge koje sam ja otežavao, tako što bih dodao 2 ponavljanja, malo kila, usporio tempo itd. U suštini da bi meni bilo izazovno, a on dečko to prati savršeno, svaka čast ovim putem ga pozdravljam.
sutra kad on posljednji trening odradi, ja ću nastaviti jeli, sam, pa ću moći malo da dodam tempo, plus moguće da ću nakon tih mojih samostalnih treninga, jer će biti malo agresivniji i kraći, dodavati još malo kardija na traci, da ispeglam to što Zoka ujutro ne može da isprati sa mnom u parku. Jer opet kažem, nije isto šetat napolju, pisao sam post na Instagramu o tome, i na mašinama na traci sa nagibom, što bi za mene bilo idealno. Ja bi svako jutro odmah iz kreveta iskočio i otišao da pravim i odradio kardio i core, i onda se vratio kući. Kraće bi bilo i efektivnije, ali za sad i ovo odlično. Prešli smo kardio, core, trbušnjaki i te stvari, prešli smo trening. Trening, inače još da kažem, sad je bilderica stil, improvizujem u nekom smislu da gledam da pogodim sve mišiće 2-3 puta nedeljno efektivno i jako, zato što kažem, nije dugačko, nema potrebe da se držim nekog splita, posebno zato što je split pravo bio dvonedeljni, znači to apsolutno nema onda smisla. I kad se vratim s odmora, vratim se na taj moj split, a sad se trudim da određene mišiće gađam kad god je potrebno. U suštini treninzi mi nisu nešto pretarano naporni, više su intenzivni, nemaju previše opomena. U svakom slučaju, to je to što se tiče treninga. I ostaje još ishrana. Ishrana se svodi da je što manje masti generalno, da je što više hidrata mogu da priuštim i što više proteina. Prvo par dana sam smanjivao hidrate, masti držao relativno visoko, sad sam počeo da povećavam hidrate, masti držim što niže mogu, ili imam dane kao recimo danas da će se nakupiti ukupno možda 70 grama masti, ali imam i dane da imam 20-30 grama masti. Kad sve sakupiš, ja se nikad nisam fokusirao nužno na makronutrijente, više sam se uvijek fokusirao konkretno na hranu. Kad je određena hrana koja meni treba zadovoljena, makronutrijenti me ne tangiraju, a posebne kalorije. Ono što je jedino bitno i kod kalorija je da znam da sam u velikom deficitu. Drugo, kod makrosa, da otprilike znam što unosim, da bih mogao malo bolje da manipulišem, i onda razlika je najveća u hrani. Tako da, ovdje imamo još ono što ja koristim u dijeti uvek pred kraj, ali pošto ova dijeta je sama po sebi kraj, jeli? To je litar zelenog čaja dnevno u rinfuzi, se skuva svako jutro i onda ga ja ohladim, dodam mu led i 2 grama C vitamina na litru i popijem 2 puta po pola litra dnevno. Jako mi pomaže da se bolje osjećam i vrši termogenezu u telu u smislu nekog prirodnog sagrevača masti, i smatram da je izrazito efektivno piće za dijetu, ali nemojte ga piti uveče jer potiče rad mozga, ima te neke substancije, kofein da je prirodni, i stvarno uveče ako vas uvodi neko razmišljanje, ne smoći spavati. Tako da gledajte da ga popijete pola litra posle doručka i pola litra posle ručka i završeno. Što se tiče broja obroka i svega toga, to ćete sve vidjeti u sljedećem klipu, a i opet kažem na Instagramu sve kače. Evo recimo, ovo mi je drugi obrok danas, to je ta neka užina, ja imam 3-4 obroka. I volim recimo voće na dijeti iskreno, zato što mi daje jako dobru energiju. Ima elektrolite, ima vlakna, sit sam od njega, osjećam se dobro, znači, a nema previše kalorija. Ovdje bi bilo idealno recimo da sam našao grčki jogurt bez masti, jer ovih 15 grama masti mi je apsolutno neophodno danas, zato će biti možda kad sve nakupim možda 1,70. Pojeo sam ujutro jedno 15-20 grama masti iz jaja, kulena i sira što se nakupilo. Ovdje ima sad 15, za ručak će biti 10-15, zato što pravim bolognjez, što manje masan, uzeo sam lean meso. I uveče će vjerojatno biti 2 tunjevine, što će biti još jedno 20 grama masti. Tako da ovo mi je ultra high, a bit će ih 70, što je manje od 1 gram po kili. Ja volim low fat dijete, smatram da su visoko efektivne, zato što onda mogu mnogo hidrata da jedem, koji mi daju jako dobru energiju. I stvarno se trudim da na svakoj dijeti imam što više hidrata, a ne masti. Masti samo koliko mi treba da bi mi organizam efektivno funkcionisao. I ja u suštini na kraju dana uzmem još 5-10 omega-3 ovih tableta da zadovoljim te esencijalne masne kiseline za svaki slučaj. Ako imam i dane koji su baš ono low, da mi masti zdravih ne fali. I ja to radim samo ovako pred kraj dijete, zato što je efektivno, ali inače masti trebate držati na nekom optimalnom nivou od 0,8 do 1,2 po kili, gram po kili.
Sve u svemu mislim da sam vam ukratko objasnio, eto, iz prve ruke šta radim, kako radim, poziv će biti na kraju koji sam juče snimio, uporedni poziv koji sam snimio večer pre dijete i onaj krajnji, kad budu ukupno 3 nedelje, će biti u posljednjem klipu, kad budem radio recap svega što sam uradio. Kažem, sljedeći klip će biti za, ne znam, 7 dana, jedan dan ću uzeti od jutra do mraka ću sve snimiti, šta radim i ne radim. Eto, ako imate dodatne pitanja, ja ću na sve odgovoriti. Ako ste zainteresovani za online coaching, javite mi se na mail ili na Instagram u DM. Personalno trenutno ne uzimam i pitanje je kad ću, vjerojatno od oktobra. Kažem, online može. Sve u svemu, ja ću sad ovo da pojedem, pa ću da pravim ručak. Nakon toga kad se to slegne idem na trening, danas radimo lab day, klijent testira mrtvo. Posle toga kad dođem poješću dve tunjevine na neku salatu i možda nešto malo hidrata, vidjet ću ako mi bude potrebno, ako ne, neću. To ja, ja deficit, radim sebi dnevni coaching, u smislu ustanem ujutro, pogledam uveče, pogledam vagu, pogledam performance, tretman, to mi je jedan od najvećih kriterijuma i na konto toga svaki dan nameštam od ujutro do uveče sve što mi treba, znači nedeljni coaching na meni ne bi uspjelo. Nazvao sam ovu dijetu iz prdnje brka coach sebi, u smislu kao da sam sebi držim coaching, ali radim dnevni, a ne nedeljni. Međutim, efektivno je, nema šta, znači i vaga, i performance, i izgled, sve se jako rapidno menja i jednostavno ja volim tako da ako nešto zacrtam da to i uradim u najkraćem roku, a ne da idem gore dole, tako da sam vrlo, vrlo striktan sa ovim što sam zamislio i stvarno na Instagramu, na storiju svaki dan sve kačim. Znači, ako imate Instagram, tamo zaprti, tamo vidite i vidjet ćete sve što vas zanima. To je to za danas, nećemo više dužiti. Hvala vam što ste gledali klip. Lajkujte onaj klip kad nam je bio Miloš Stanović u posjeti, kad pređe 200 lajkova sa Saletom Lajzovićem da sednem da snimimo obećani klip za plan ishrane. Sve u svemu, ja se moram onda pojedem i idem. Never!